Da li je istina kada umremo da sve oko sebe čujemo nekih pola sata, sat, ma i duže? Šalim se, ono što je stvarno zanimljivo jeste da je čulo sluha posljednje čulo koje se glubi, gubi u tom procesu umiranja. Međutim, kada vama srce stane, kada nema više električne aktivnosti u mozgu, a da ste stvarno umrli, ne postoji šansa da vi išta čujete nakon toga. Zamisli kao umreš i onda ti neko u bolnici kaže, oh, konačno kao. Kratke serije koje morate da pogledate. Ako vam se kao meni gleda nešto na brzinu, nemate baš vremena da krećete neku dugačku seriju, ovo je treba da gledate. Prva serija i trenutno moja najveća obsesija jeste The Wheel of Time. U toj seriji Moraine Sedai, koja je članica jedne premoćne magične organizacije žena, za koje se kaže da je jedna dovoljna da zaustavi čitavu vojsku, pronalazi petoro mladih ljudi, mladići i devojaka, verujući da je jedan od njih reinkarnacija zmaja, to jest moćne individue koju je prorek da bilo spasi svet ili da ga uništi. Pošto to mu je omiljen žanr, ta fantastika sa moćima, vešticama, to mora da se gleda. Serija za koju odgovorno tvrdim da je najbolja serija svih vremena i moja omiljena serija ikada, jeste serija Dark i imate je na Netflixu. To je nemačka serija i verujte, glupi ljudi ne mogu da je gledaju. I ako nešto od svih ovih serija koje ću reći hoću da gledate, to je ta. Dva deteta nestaju u jednom gradiću u Nemačkoj i dalje razvoj događaja ne vredi ni da počinjem. Morate gledati. Zaista je najbolja serija ikada. Treća serija jeste Haunting of the Hill House. I ne, nije klasična kliše serija o ukljutoj kući. Sve što ću reći jeste moja reakcija kroz seriju, bilo je kao, jo, šta je sad ovo, a ovo... I na kraju, meni su suze pošle koliko je sve bilo pred očima, koliko je sve bilo logično i sve se na kraju razjasnilo. Bruka. Jedna koja nije baš kratka, ima 4 sezone po 10 epizoda, ali zaslužuje da je ceo svet pogleda, jeste serija The Handmaid's Tale. Sve što ću reći jeste da serija govori o distopijskoj budućnosti u kojoj su žene seksualni robovi i to je tako prihvatljivo, koriste se za razmnožavanje. Serija je jako zanimljiva i jako dobra. Telo mi je krv na nos, uradili ovo, epa pogrešili ste. On zapravo ne treba da se zadigne unazad, zadigne. Vidite da se leva ruka podiže gore. Kad podignete levu ruku, vi zapravo povećavate priliv krvi u srce. Kako možete zapravo blago povećate krvar? No što treba da uradite jeste, se nagnete unapred i stisnete nos ovako. Nikako ne zabacujete glavu jer ćete se time samo nagutati krvi, a na tu krv iz nosa samo još fali da počne i da povrećate. Sad rat u komentarima kako sam glup, kako su naše babe uvek dizale ruke i to. On zaprete za još.